zapravo prvo otkrila, mada mi ne znamo na koji način, Svetska banka za razvoj. I naš tim je bio na prezentaciji u junu, početkom juna meseca, na konferenciji koju je organizovala Svetska banka za razvoj, na prezentaciji te naše analize. I nakon toga nas je odmah naše ministarstvo prosvete pozvalo u Beograd, gde smo mi tu istu prezentaciju održali u Beogradu pred državnim sekretarom za prosvetu, svim pomoćnicima, svim načelnicima resora ministarstva prosvete, i taj je naš model analize neracionalnosti mreže uzet i podeljen ostalim lokalnim samoupravama da do 2010. urade takvu analizu. Svetska banka za razvoj nas je pozvala i mi smo bili na konferenciji koja je održana u Larnaki na Kipru od 25. do 29. jula. I Subotica je bila jedini grad Srbije koji je dobio poziv zbog konkretne i kvalitetno urađene analize neracionalnosti mreže osnovnih škola. Pohvaljena je metodologija po kojoj je radio subotički tim i po tim indikatorima mogu da vam kažem da će se raditi analize u Ukrajini i u Moldaviji. Znači, tamo su bili predstavnici zemalja Evropskih unija, pridruženih članova Evropske unije i kandidata za Evropsku uniju. Moj zadatak je da vam kažem šta je u Subotici preliminarno za sada urađeno, jer još nemamo nikakva uputstva od ministarstva. Znači, u ministarstvu se radi na prvim početnim koracima racionalizacije. Možda izgleda da smo mi nešto korak dva ispred, ali smatram da je to sve sinhrono. I ono što je, da kažem, naš lokalni trijumf, to je da mi za sada ne imamo tehnoloških viškova i da sve napore koji jesu konkretno u nekim školama ka racionalizaciji razrešavamo tako da se kadrovi upućuju već u druge škole, tako da Subotica ulazi 1. septembra u situaciju da tamo gde je izvršena već racionalizacija ne postoji tehnološki višak, jer smo te ljude prebacili u škole gde je bilo potrebe za učiteljima i za